Kao dečak bio je opčinjen slikarstvom i pozorištem, a onda je otkrio način kako da ove dve ljubavi objedini. Diplomirao je na Arhitektonskom fakultetu i Fakultetu primijenjenih umetnosti, a u svoj umetnički izraz implementirao je sva stečena znanja. Miodrag Tabački je naš autentični stvaralac, čiji je rad obeležio savremeni evropski teatar. Njegove scenografije odlikuje raskoš, monumentalnost, eklektičnost. Umetnik je posebne poetike i specifičnog prepoznatljivog izraza visoko estetizovanih i stilizovanih rešenja. Tokom karijere, duge više od 4 decenije, kao scenograf i kostimograf, Miodrag Tabački radio je na scenama vodećih pozorišta Nemačke, Belgije, Grčke, Češke. Sarađivao je sa velikim rediteljima regiona, Miroslavom Belovićem, Josipom Olešićem, Dejanom Mijačem, Slobodanom Unkovskim, Ljubišom Ristićem, Mirom Erceg, Egonom Savinom, Vidom Ognjenović, a posebno zadovoljstvo pričinjava mu rad sa bivšim studentima. Ističe da je za uspešnu saradnju scenografa i reditelja neophodno obostrano uvažavanje, bliskost i otvorenost. A Tabački je uvek bio otvoren za nove izazove. Ostao je veran pozorištu i sebe nikako ne može zamisliti van njega. Radiće na pozorišnoj sceni i kada je ona u institucionalnom teatru Beograda ili Düsseldorfa, u fabrici u industrijskoj zoni Antwerpena ili na Budvanskoj citadeli. Sebe smatra jugoslovenskim pozorišnim autorom koji, kao takav, aktivno radi uprkos davnom raspadu države. Svakoj novoj predstavi, bila ona dramska, baletska, lutkarska ili operska, prilazi sa novim uzbuđenjem i entuzijazmom, posvećeno i studiozno. Istražuje, prepričava i ispituje svaki detalj, od scene preko istorije grada sve do publike kojoj se obraća. Kroz crtež priča priču, razvija sopstveni vizuelni narativ, dajući svakoj predstavi posebnu dimenziju. Polazeći od dramskog teksta na papiru, hrabrim rešenjima nastavlja da kreira nove, impresivne prostore i maštovite svetove. Dobroveče. To je bilo o meni i dosta toga. Teško je dodavati i očekujem vašu pomoć pitanjima. Mislim da ste se dobro smestili. Ja sam odlično svoj na svome u prostoru scenografije, dakle u nekakvom svom okruženju i na svom fakultetu na kom sam 38 godina profesor. Znači, ja sam u redu, vidim da ste i vi udobno smešteni. Pomozite mi da još nešto kažem o sebi, pitanjima koje ćete mi postaviti. Koja je najvažnija lekcija koju vas život naučio? Da treba raditi. Rad je veoma bitan i mislim da je u radu spasa. Šta najviše prezirete kod drugih? Lenjost, neodgovornost, primitivnost. Zlobu ima puno toga. Ja sam dosta dosta sam džangrizav i probirljiv. Sve su to loše osobine koje ne mogu da prihvatim. Scenograf Mića Tabački je odličan saradnik, odličan saučesnik, duhovit sagovornik i vrlo žilav i otporan saborac. A Mića Tabački zdušno radi predstavu svim silama, vešto, direktno, zainteresovano, ali je isto tako ogorčeno i otvoreno brani. Ne bih preporučila nikome da napada predstavu koju je Mića Tabački radio, naročito ne pred njim. I preporučila bih mladim kolegama da kad Mića Tabački kaže da svi zidovi treba da budu crni, a pod beo, ne suprotstavljajte se.
Prvo, on će se za to sigurno izboriti, a drugo, on zna zašto tako treba i reditelj tek kasnije uvidi da je bio u pravu. I imam pitanje, s kim sada i koju predstavu Mića Tabački radi da znam kome da zavidim? I još da pitam, hoće li biti od stakla konačno ta predstava koja će se igrati u staklenom dekoru, da vidim kako će izgledati? Trenutno mi je u pripremi predstava o Sari Bernard, koju ću raditi u režiji Cisane Murusidze. Apsolutno ne znam da li će biti predstava od bilo kog materijala koji postoji ili ćemo morati neki da izmislimo. Vreme će pokazati. Šta je najvrednije što posjedujete? Pa mislim da je neosporno i da ne zvuči neskromno, ali dar, talenat. Mićo, znamo se dugo, ne baš od rođenja, jer sticajem okolnosti se nisi rodio u Zrenjaninu ili ti našem Bečkereku, ali smo se često viđali i često čuli. Pa volela bih možda da se malo sad već smiriš, jer mi se češće dešava da te pozovem, a ti kažeš, jer hitno, ja sam u Štokholmu. Tako i ni rođendan moj, evo sad, naknadno proslavljamo. Pa ti reci, možeš li neke promene u tvom životu da napraviš, da malo usporiš to? Znam da si radoznao, da voliš da putuješ, pa ajde reci mi. Odgovor je lak. Svaka profesija ima svoje zahteve. Ovo čime se ja bavim je vrlo zahtevno i vi zapravo veoma teško vladate i upravljate svojim vremenom. I drugi poslovi zahtevaju celog čoveka, a rad u pozorištu zahteva čoveka i po ili dva. Da možete da izmenite svoju prošlost, šta biste promenili? Ne bih menjao. Sa radošću bih prošao ponovo kroz ovo kroz šta sam išao, nadajući se da ću sa više koncentracije i malo više vremena moći u tome i da uživam. Da li ste raspoloženi da nam otkrijete neku tajnu, ako je kojim slučajem imate? Pa vezano za profesiju, dugo sam čuvao kao tajnu, nemam tajne zapravo, ali sam dugo čuvao kao tajnu jednu početničku grešku, kada sam za jednu dosta značajnu, pritom državnu manifestaciju, pogrešio i upisao pogrešnu razmeru. Tako da su dekor napravili duplo manji. I to je bilo strašno. Vrlo teško sam ispravio tu grešku i krio sam je do skoro. Sada, eto, priznajem i dakle, pazite, ljudi, ne upisujte pogrešne razmere. Ako bi na ulici ili nekom prostoru čuo da neko viče mu kranjac, znao bi to da je moj veliki prijatelj Mića Tabački u blizini i da u stvari mene proziva. Tako je on mojim novim nadimkom u stvari načinio da to bude i nadimak i na neki način meni kompliment. Počeli smo da sarađujemo 1980. godine, to je bila prva muzička predstava, tako da kažem, u Sava centru, a da je na Bini bilo 150 izvođača koje sa uspehom kostimirao tada kostimograf i scenograf Tabački. Kasnije smo vrlo mnogo sarađivali širom na prostorima bivše Jugoslavije i ja imam njegovu jednu scenografiju sačuvanu u okviru slika koje posjedujem, a ta scenografija je prešla u ikonu. Međutim, moram da pitam Miću, odakle mu ideja da me zove Mokranjac? Znam odgovor. Ja nekako nekim čulom prepoznajem u muzici negde neke izvore i inspiracije. I to nije slučaj samo sa Zoranom Hristićem. Još jedan će se spomenuti u ovoj emisiji kompozitor, gde ja prepoznajem neke stvari koje su direktno vezane za ovo podneblje, za ovaj melos i uopšte za ovu našu istoriju. Pa otuda Mokranjac kao Zoranov prethodnik u čijoj sam muzici poznavao nešto
što srećem i u izvornom melosu koji relativno poznajem. Thank you.
Gospodine Tabački, postoji li neko, postoji li čovek bez kog vas ne bi bilo? Sasvim sigurno, i to nije jedan. Dakle, polazište za moj rad i ono bez čega zaista nikako ne bih mogao je, ne samo za mene, nego za svakog scenografa i kostimografa, pre svega predložak, odnosno dramski tekst ili muzički materijal ukoliko se radi o muzičkoj priredbi. Između, znači, dramskog teksta, muzike i scenografa i kostimografa, da bismo uopšte bili opaženi, potreban je neko, to smo mi, koji će taj prostor priuštiti određenom tekstu i koji će na određen način likove prikazati. Dakle, sledeći koji je neophodan, to je glumac, odnosno izvođač i performer. Naravno da između svih nas postoji i reditelj, bez koga bi zaista bilo vrlo teško, premda i moguće, jer vrlo često uspešni glumci, pa i uspešni scenografi uspevaju da se bave režijom, ali je to sasvim sigurno jedan kolektivni rad gde je neizostavno i prisustvo realizatora, odnosno pozorišnih radionica i pozorišne tehnike. Dakle, to je jedan kolektivni čin u kom svi učestvujemo i trudimo se da jedni drugima izađemo u susret. Da li postoji neko kome niste rekli izvini, a želili biste sada? Ne u smislu nekakvog ozbiljnog izvinjenja. Mislim da je veliki rezultat to što se, čini mi se, nikom nisam zamerio do te mere da bih se izvinjavao. Ja, recimo, ako nekog očešem u gradskom prevozu ili na ulici, umem da kažem pardon. Ali mislim da se vaše pitanje na to ne odnosi. Ili, recimo, ako nekoga u plesu, igrajući, malo zakačite, onda je to izvini ili pardon. I to direktno jeste šlagvord za našu sledeću rubriku. Moje tajno mesto je jedan javni prostor koji je samo delimično tajan, jer sam ga ja posećivao prilično inkognito. Ovog momenta moje tajno mesto postaje javno. Moje tajno mesto je mesto na kojima sam ja okružen ljudima, prijateljima i partnerima i nisam sam. Nalazimo se u klubu Uhvati ritam na plesnoj večeri argentinskog tanga, takozvane milonge. I više nema priče. Sada se komunicira i razgovara isključivo temom. Tango je za mene iznad svega jedno uživanje, ozbiljno uživanje u muzici i mentalno i fizički, dakle svim čulima, pritom ne u samoći, nego zajedno sa partnerkom i zajedno sa celom ekipom koja pleše. To je jedna neverovatna energija koju treba pratiti. Tango nije koreografisan ples, naravno moraju se savladati određeni koraci, ali svi kreiramo i dogovaramo se uzajamno, bez reči, na licu mesta. Tako da je to jedno veliko uzbuđenje i izazov i nešto što je zapravo slično i onom što je moja svakodnevica. To je neki ekipni rad, neka razmena materija i prosto neko kolektivno uživanje u tome. Después de reír, los he visto sufrir y llorar como niños. Ay. Ja sam relativno kasno počeo sa tangom, što se tiče mene i mojih godina. Međutim, tango je stigao argentinski tango u Beograd pre nekih 10-12 godina, tako da sam ja sa mojih 8 godina ipak i tu među starijima. Inače, to ples koji nije ograničen godinama, ono i za mlade i za stare, i stari važe kao veoma dobri plesači. Tango život u Beogradu prilično živ.
I desi se nekad, pa su svakodnevno milonge koje se dešavaju u kasnijim večernjim satima, tako da gotovo svi možemo da postignemo, mislim naravno na uštrb sna. U rubrici Dijalog moj gost večeras je moja dugogodišnja koleginica i saradnica, koleginica sa kojom sam ogroman broj predstava uradio i osoba sa kojom sam bio svih tih godina u permanentnom dijalogu. Pokušat ćemo da ga nastavimo i večeras. Ja sam Angelina Atlagić, kostimograf i u ovoj emisiji biću gost oponent Miodragu Tabačkom. Baš me zanima o čemu ćemo razgovarati. Izvoli, sedi. Puno smo radili, puno smo izlagali. Ja mislim da nikad nismo stigli da raščlanimo šta je tu šta je bitno, šta je nebitno. Dakle, interesuje me šta bi ti rekla, a vezano za izlaganje nečega što je istrgnuto iz konteksta predstave, koje je zapravo jedno izlaganje na pravi način. Da. I sama sam imala tu dilemu godinama i mislim da jako dugo nisam izlagala i nisam imala samostalne izložbe, jer sam bila u dilemi kako to da nešto što je deo predstave odjednom bude izloženo kao samostalni eksponat. I ne znam, nekako sam se prelomila, ali to nije bilo tako davno. Vrlo su primećeni i vrlo je uspešno tvoje izlaganje na izložbi za koju sam ja čak bio komesar i koja se dešavala u Moskvi ovog leta, a sledeće godine se prebacuje u Peking. Tvoji eksponati su vrlo primećeni. Da, ali mislim da na tome mora malo da se radi. Znači, ja nisam baš potpuno zadovoljna kako su ti moji eksponati izloženi. Mislim da je zaista potrebno i posebno osvetljenje i neka vrsta scenografije, tako da to zahteva mnogo više i rada i sredstava. Nije dovoljno izdvojiti kostim. Da li element pozorišne predstave, da li i glumac, pevač? Ne, mislim... Da li možda snimak predstave? Ne, mislim da je dovoljno samo scenografija i dobro svetlo. Mislim da je to dovoljno da se stekne utisak o jednom segmentu. Kroz fotografiju ili kroz maketu? Ne, mislila sam kroz, recimo, ako je u pitanju kostim, ako izlažete kostim, nemoguće bez dobrog svetla, bez dobro osmišljene lutke, bez nekakve pozadine koja će da istakne sve kvalitete i sve detalje tog kostima. Zato mislim da je to zaista vrlo, vrlo teško i u današnje vreme. Jednom prilikom smo razgovarali, čak se nismo složili, što je sjajno, jer ako je igde moguće da postoji više istina, onda je to u umetnosti, pogotovo u pozorišnoj umetnosti. Dakle, pričamo o izlaganju. Šta ti misliš o izlaganju kakvo je, recimo, imala Srbija ove godine na Praškom kvadrijenalu, koje je, za razliku od klasičnog izlaganja kakvo je bilo u Moskvi, bilo izlaganje kroz performans, a bez da se pokazala jedna scenografija i kostimografija. Šta ti misliš o performansu kao umetnosti? Za mene performans pripada likovnoj umetnosti, a ne pozorišnoj. Ja to gledam na sasvim kao drugu oblast. Znači, nekako ima dodirnih tačaka, ali sam performans nije pozorišna umetnost. Ako je performans prevedeno na srpski predstava, a predstava prevedeno na engleski performans, pritom, ako to što se smatra performansom ima sve elemente pozorišne predstave, dakle, ima libreto, ima reditelja, ima izvođača, da li ima tekst ili nema, pa postoji kategorija monodrame. Da, ako gledamo naš jezik, u nas postoji engleska reč za performance i postoji srpska reč predstava. Znači, nije isto, na engleskom su obe reči iste, tako da ja mislim da je zaista su u pitanju dva pojma i dva sasvim različita oblika. Meni, recimo, performans pre pripada
pozorišnoj umetnosti nego likovnoj umetnosti. Scenografija i kostimografija su, jel, bliže likovnoj umetnosti. U performansu ti imaš igru, imaš performera, to je pozorište. I vezano sa tim, isto me interesuje šta ti misliš o činjenici da našu umetnost i primenjenu umetnost zapravo ne prate teoretičari i istoričari. Čak se primenjene umetnosti ni fakultativno, ni kao izborni predmet, ne studiraju na fakultetima na kojima se studira istorija umetnosti. Šta misliš o tome? Da li je to ovako bolno po primenjene umetnike i da li je to u redu? Pa ima sad u tvojom pitanju više pitanja, pa da odgovorim na prvo. Mislim da u današnje vreme ne može tako strogo da se postavi jedna kao stroga granica. Mislim da se nekako malo pomešalo pozorište, primenjena umetnost, likovna umetnost, performans, instalacija, scenografija. Tu vidim mnogo nekako preklapanja, tako da ne možemo tako jasno. I isto primećujem da kritičari ili teoretičari mnogo više prate likovnu umetnost i mnogo više mogu da kažu o tome, znači i o performansu i o instalacijama, uopšte o likovnoj umetnosti. A u pozorištu imamo u stvari nas samo... Nas ne uzimaju usta. Da, u stvari baš našu, čini mi se, oblast. Znači, mnogo više se može da se pročita o režiji, o dramaturgiji, znači što je pisana reč, pa čak i o glumi. Ako čitamo kritike, veći deo kritike se odnosi na tekst, na režiju, na glumu i onda jedna rečenica da su scena i kostim bili ili funkcionalni ili odgovarajući. Mogu li ja ovo da smatram manifestom i našom porukom istoričarima umetnosti, da su nam neophodni i potrebni i oni i teoretičari? Pa ja nisam sigurna koja profesija bi bila, da li su to dramaturzi... Pa mi smo vizualni umetnici, ja mislim da bi najpre bilo da... Pa mislim da je u tome problem, zato što za našu oblast bi bio potreban neko ko poznaje i dramaturgiju, i režiju, i likovnu umetnost. Ćemo da tražimo takve. Da, pa mislim da možda ovaj novi sistem obrazovanja može da proizvede takve. Evo, obraćamo se mogućim teoretičarima i istoričarima u našoj profesiji sa molbom da obrate pažnju i pomognu nam u našem radu. Angelina, hvala ti za 20 i više godina saradnje i hvala ti na učestvovanju u ovoj emisiji. Hvala i tebi što si me pozvao. Moja muzička želja i moj izbor je kompozitor Marijan Nećak, kompozitor kog sam sreo 1994. godine, ali smo prvi put sarađivali relativno skoro u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu u predstavi Modrobradi, o kojoj će još biti reči u ovoj emisiji. To je toliko tužno i toliko smiješno. A je potpuno neutješno. Thank you.
Poznajemo se 20 godina. Čuda su se događala na ovim balkanskim prostorima. Jednostavno nisu nam se sreli putevi i nakon 20 godina u Zagrebu na projektu Modrobradi radimo zajedno. Fascinantno je raditi i družiti se s Miodragom, jer njegova priroda je takva što kreativnost postoji u svakoj temi razgovora, u svakoj polemici, u svakoj njegovoj duhovitoj rečenici. Po meni to je vrhunac jednog umetnika. Družili smo se dosta u vremenu koje smo imali, između proba, posle proba i nakon svake večernje probe smo komentirali dokle smo s projektom, u kom pravcu bi trebali dalje, kritizirali sami sebe i tako dalje. On bi uvek, izdaleka, skoro nečujno, ali zaglušujući točno, iskomentirao kako je doživeo probu, bez razlike da li se radila samo jedna scena ili neki mali segment predstave, ili proba u komadu. On ima moć izaći iz svoje uloge kreativca i baciti pogled na probu kao gledalac, što mnogo malo umetnika ima u sebi. I pogledati prvenstveno svoj rad i rad svakog kreativca iz ptičje perspektive, odnosno perspektive jednog realnijeg sagledavanja stvari. Točno ta samokritičnost koja posjeduje tabački je ključ koji otvara ona vrata koju svi mi sanjari čeznemo. Kad se ta vrata otvore, onda se spajaju zvezde i dogodi se predstava. Tako se dogodio Modrobradi. Mislim da sam puno naučio od njega s ovim projektom i nadam se da naš sljedeći susret neće biti nakon 20 godina, nego nakon 2 mjeseca. Veliki pozdrav iz mjesta gdje se rodio naš Modrobradi, iz mog studija. Ja nisam ekstravagantan, ja uvek izaberem ono što je najbolje. I pritom vodim računa da to ne bude samo moje mišljenje. To je mišljenje opšte. Moj gost je večeras Staša Zurovac. Dobrodošao. Mi smo istovremeno počinjali da radimo predstavu, pa deo dekora, pa se uradi muzika, pa sljedeća scena. Pa je na kraju bilo gusto, jer kostimograf i ja treba sve to i da proizvedemo što će se pojaviti, a igrači to urade za kraj. Dakle, interesuje me kako ti doživljavaš taj proces rada i šta su prednosti, ili možda nisu, ili možda tako mora, takvog procesa rada. Pa mislim, tu ima mnogo faktora. Da. Mislim, to je nešto što je meni prirođeno da radim u hodu. Pošto na neki način volim jako da se pripremim, ali to da ne koristim u odnosu kao svoju prednost na ljude s kojima počinjem da radim. Dakle, ne stvorim nekakav čvrsti okvir u kojoj bi gurao ljude, a ja sam u prednosti i znam što hoću i gdje hoću. Tako da, to je jedan dio. A drugi je oni uslovi koji ti teatar ponudi vremenski da radiš. Ja sam za tebe saznao putem Bianke. Radili smo skupa Per Ginta u Madlenijanumu. Tu smo se i upoznali i družili u to vrijeme. I bilo mi je divno zato što provao sam predivno vrijeme, duhovito vrijeme, jer ti si tako neizmjerno duhovita osoba na dobronamjerno ciničan način. I to meni jako godi, zato što me neizmjerno zabavlja i ne osjećam se ugroženo. A što se tiče umjetnosti, naravno, predstavljen si mi kao najveći od najvećih na ovim prostorima i postoji neki imperativ odgovornosti koji je ta činjenica u meni proizvela. Ono kad se sastaneš u živo i stvarno dođeš na ono, na bojište, ajmo reći, tu vrede potpuno druge zakonitosti, ne ove koji nam ljudi predstave i kažu evo to je taj, pa sad imaju očekivanja, nego upravo one kad smo se družili u kafiću i pili rakiju od dunje. Dakle, pokušao sam da nađem i u svom očekivanju to, onu ugodu i harmoniju koju mi kao osoba pružaš i čim smo se sreli, osjetio sam na umjetničkom planu potpuno povjerenje, što je rijetkost.
u mom poslu zaista rijetkost. Dakle, potpuno povjerenje da ja kažem ja zamišljam to, ti potpuno povjerenje, ne da ti sugeriram ja bi ovo ili možda ovo ili ono, nego kažem ne znam. A ti mi ponudiš i kažeš ja znam. Od toga što ti znaš, meni je dovoljno bilo 10%. To smo mogli i u okvirima koji su nam poneđeni realizirati, a to je značilo beskrajno puno. Ja sam ti beskrajno zahvalan na divnoj saradnji i predstavi i što si kao izabran bio u ovoj emisiji. Hvala ti, hvala meni ti. Je neizmjerna čast. Moj sledeći gost i ja smo negde na ovom fakultetu domaći. Moj sledeći gost je mlada rediteljka, studentkinja režije i moj bivši student, Tara Manić. Tara, izvolite. Dakle. Kako ste, Tara? Kao kod kuće? Imam lako pitanje za vas. I vaš odgovor će značiti puno meni. Ja verujem i kolegama, verujem i profesorima. A mislim da bi bilo značajno da to znaju i oni koji će tek pokušati da se bavi ovim poslom. Recite mi, da li vidite neku mogućnost da se nastava izmeni, da postane bolja, da se, recimo, govorim sad iznad svega o mom predmetu. Da li mislite da postoje neke mogućnosti i koje? Kako biste vi kao student ili kao bivši student unapredili nastavu? Apsolutno, pa da, meni je velika čast što sam bila zapravo poslednja generacija studenta koji su od vas slušali predmet scenografije i kostimografije, ali mislim da tu naravno sada postoji prostor, da kažem, za poboljšanje i za neke promene. Mislim da je nešto što je taj predmet izdvajalo dok ste vi bili profesori, jeste bila vaša ličnost koja je zapravo donela jednu novu boju tom predmetu i uopšte ideje i temi scenografije i kostima. Mislim da sada kako vi više niste naš profesor i niste profesor našeg fakulteta, mislim da postoji prostor da se ta nastava učini interaktivnijom, interesantnijom, sa mnogo više asocijacija na savremenu umetnost. Dakle, mislim da bi taj predmet morao da se negde malo osveži. Recite mi, vi sada radite šta? Ja sam trenutno student treće godine pozorišne režije kod profesorke Alise Stojanović i u pripremi je moja prva celovečernja predstava ove godine. Da li će ta celovečernja predstava biti izvedena na fakultetu ili nekom drugom predstavu? Hoće, biće izvedena na fakultetu. Hoće biti za građanstvo ili samo za... Hoće, biće otvorena. E, to je dobro. Jeste. To je dobro jer publika je veliki saradnik i veliki savjetnik. Apsolutno. Ja vam želim uspešnu predstavu. Hvala vam. I dalje školovanje. Hvala. I uspešnu karijeru. Hvala vam. Hvala vam što ste bili i što ste se, evo, uz mene predstavili. Hvala vam, veliki čast. Hvala, Tara. Hvala, profesor. Ja sam aktivan i kao izlagač. Učestvujem na kolektivnim izložbama, profesionalnim u zemlji i inostranstvu, ali zadnjih godina se više bavim samostalnim izlaganjem. Moj sledeći projekat će biti izložba koja je zapravo deo izložbe koja je bila retrospektiva mog rada u Galeriji Srpske akademije nauka 2013. godine i u dogovorima sam da se ta izložba prebaci i da tokom narednih meseci i tokom leta, tokom perioda letnjih igara, bude održana u nekoliko galerija u Crnoj Gori, u Podgorici, u festivalskim gradovima Budva, Kotor, Kolašin. Van izlagačke delatnosti, u pripremi imam predstavu o kojoj sam već govorio i da se vratim na Vidu Ognjenović koja je među prvima imala pitanje za mene. Jedan od mojih sledećih poslova je rad na predstavi Kanjoš Macedonović i to će biti pokušaj da napravimo šestu scenografiju za predstavu koju smo premijerno imali 89. godine. Ovog puta je potrebno da se predstava sa velike scene Narodnog pozorišta prebaci na malu. Mislim da će to biti teško i mislim da ćemo morati da radimo novu scenografiju. U svakom slučaju, to je moja sledeća aktivnost i u akciju prelazim već sutra. A sada vas
pozdravljam, zahvaljujem vam na pažnji i zahvaljujem vam na pitanjima i na pomoći da mi omogućite da kažem nešto o sebi, a što se već nije znalo. Hvala vam puno.